Én. Viajando só para o Mocio. What? Mocio, kao ovaj krevet. Što to? Pa želim. Što ti je luda da nazvate Nelja, ono? Može? Da se ofarbaš, nisi opast kosa i tako te fore. Pa ne znam. Ja sam znam, brate, faram si jest ovo. Može. I tak imam dobar. Si tvoj Instagram bitniji od vloga? Da. Živjeli goc. Ti inače ne voliš ledeni čaj? Ovaj volim. A nije ti ne voliš ledeni čaj? Ne. Čekaj da vidim kao za klip smiješta, mogu dve u isto vrijeme. I ako pijem u isto vrijeme, koji ću prvo popiti? Ne možem. Ajde, kao hladimo se za klip. Ne možem. Ajde za klip. Ljudi, danas je nedelja, tako da danas opušten kontent. Znači nemojte očekivati nijednu eksploziju. Bum! Baci eksploziju ako ti boš tempirala. Danas ćemo malo da kuliramo, odmaramo se. Danas je također cheat day, tako da pijemo sokove, krkamo sve živo i to. A sutra... Istužimo. Da. Da smo youtuberi, bojam se ovo. Aj joj, šta ako dobro miriše, ljudi, niste svesni. Šta kažeš za moj burger? Aj ja, brate, oh my god, mogu pomirišem? Znači ljudi, kamera ne pokazuje koliko je ovaj hamburger epski. Nemo što da se prikaže. Uvodno šta si nešto malo laganije uzela? Nisam laganije, ovo nije lagano, gledaj. Dijon dog. Dijon dog? To je veliki. To je s onim kiselim što ti voliš, ja to ne volim, brad. To imam i kući. Ede jedan. I posle ja uzivam tebi soko, ko ti je dozvolio da grizeš to? Kakav je tvoj? Kakav je tvoj? Je li kisel? Ajde, snimam te za klip. Nemamo da živim, bro. Predobro. God se obeđa da ovo nije smiješno. Molim vas, vi me osudite. Ja mislim da je smiješno. Ili smiješno? Jako je mi jedno. Ja znaš što tako debela usta. What? Debela su mi usta. Ili gledajte naš predivan krevet. Meni se jako sviđa. Znam da je malo zgužvan, ali gledajte kako je lik. Šta se fleksuš ljudi? Prošla epizoda imam AirPods, sad ovo imam krevet. Baš je dobar krevet. Ne znam ako se svi komentarišu. Ja obožavam kontent o krevetima. Molim vas, snimajte više u krevetu. Ovo to. Inače, ja sam po struci grafički dizajner, a očajno pišem. Znači, ne očajno, ali nije lijepo. Ovo je moje ime kad se baš potrudim, ovako inače normalno pišem. Nisam neki lik koji nešto mnogo piše. Ja dominiram u Photoshopu, Illustratoru, u programima na računaru u suštini. I na kompu najviše dizajniram. Volim da slikam i da crtam, to znate, ali današnje pitanje je koliko sam dobar sa levom rukom. I na kompu kad radiš, tu nema leve desne ruke, jer preciznosti, nema fluidnosti. Nije. Ovo ono. E, ovako pišem desnom rukom. Skoro da nisam ni pokušao da pišem levom. Sada ćemo da eksperimentišemo da imamo koliko nam treba pokušaja. Koliko listova mi je potrebno da napišem nešto približno o ovome sa levom rukom. Gotovo. Ovo je sve bilo desnom rukom, sad ćemo da imamo prvi pokušaj sa levom rukom. Oh my god, kada sad se držao? A nije, sad se pretvaraš. Oh my god. Teo sam brzo da pišem. Aj joj, jako. Aj joj, treba mi više prostora. Zato što... Ej, izvini, meni treba tišina za snimanje klipa. Ajme, ručki ti! Ne, donio lopticu, mislim će ostati tamo, ne! E, tu tamo sire. Fora je što sam desnom rukom, imam kao naš kad pišem da imam tačno poteze. A s lijevom rukom je to onda suprotno. Razumeš što je? Razumem, da. Inače bi ovako povuko, a s lijevom je to ono unazad. Pa nije, nastaš trougao, vratim krug. Znam, evo gledaj. Aj sad ću ići polako, najsporije što mogu. Sad ću trougao. Kako da ćeš kao? A što ti sve tako špicasto? To je moj novi stil. Iz
Izgleda dosta stilizovano. Nije loš. Ovo je zadovoljavajuće. Sad ću da se fokusiram. Ajde, piši Dančo. Sad ću se potruditi, ali brzo piše, da što žurim. A. Tamo me je krenulo. Ne, e, slovo ne, gledaj, evo gledaj, čekaj. Kod je uvijek? Sad ću napisati brzo i. Šta je to, bro? Sam si ti smeješ, kao ti možeš bolje. To je dobro prijatelj, sad će Goca pokušati. Prvo, lijepo, pa brzo, pa onda ćemo lijepo. Ugrizo, ovo me kjer ugrizo i povukla sam zato. Iskreno dobre, aj sad brzo lijem ruku. Aj, ne mogu bre. Brže, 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 brže. Pa ne mogu. A, to je fora. Znate, isto je, znači, ako nije bolje. Brzo, brzo, brzinski, znači da ono... Znači ono... Ti skriv. Čemu nasilje, god? Ti si ga puto, ne! I onda dođe u obrana, vidi da jedan prema njemu dođe mu uzemenu od ispod kreta i to je izgubio za ovaj. Ko zna šta je ispod kreta? Istina, kad sam ja izgubio svoj joystick, ako mi je joystick ispod kreta, god uvišće. Ćao, Dančo. NANI? OMAJE VA MO SINDEIRU. Ono što je zanimljivo, Daniel, je da ti možeš sve svoje poručbe malo da modifikuješ. Ja recimo... Modifikuješ, a ne modifikuješ. Što se nekako? Modifikuješ. Modifikuješ. Ja tebi govorim kako se govori pravilno, ti ovako. Pokušavam da kažem, da vidim šta sam rekao. Šta mi se smeješ? Kako sam rekao? To mi te radiš. Mnogo zgužvanih papirića kasnije. Vežbali smo, dosta dugo. Neko mi išlo malo bolje, neko mi išlo malo lošije. Sad ćemo da radimo jedan test, da imamo da li smo naučili da pišemo levom rukom. Pisat ćemo neki tekst, nije bitno koji tekst. A ova druga osoba neće gledati dok ja pišem i treba da pogodi koje sam reči pisao levom rukom, koje desnom. I na osnovu toga ćemo da odlučimo da li je naučila da piše levom rukom. Može. Ili naučila. Znači ja se osim tako samopouzdana. Dok Dario piše. Vidite ovu malju bobu. Ovo je lud kjer, vrat. Ako samo jedno mi se desi da nisam provalila da si to napisao levom, onda si naučio da pišeš. Ne bude dva puta. Ne, ne bude jedno. Ne bude jedno. Ajde. Već je napeto. Desno, desno. Dobro. Desno. Dobro. Levo. Dobro. Levo. Dobro. Desna. Dobro, pogodila. Desna. Tačno. Ovo me zbunjuje. Aha. Reći desna. Pogodila si. Desna. Dobro. Desna. Dobro. Levo. Znaš što mi je bio plan? Da napišem tanko sa desnom i da podebljam sa levom. Ali nisam uspio da podebljam. Da, popola, da. Leva. Leva. Dobro. Leva. O, desna! A dobro, jedno slovo, ne? Dobro, aj, jedno slovo. Sve je srčno. Aj, aj. Oh my god. Aha. Ovo je desna. I ovo isto desna. O, ovo je lijeva, ovo je desna. Ne, ovo je lijeva, ovo je lijeva. To je kad jako pritisnem, onda mogu da kontrolišem svaki potez. Okej, okay, verujem te. To je desna. Desna. Lijeva. Dobro, jesna. Desna. Lijeva. Prošao sam test, ne uče se pišem lijevom rukom. Ne, ne. Šta je za... Ne. Dve greške ipak, a? Aj sad ti piši, Dina, ću ja tebi skonti. Ovdje iza sam napisala sve riječi koje sam napisala desnom rukom, ne voj da varam. Aha. Znači, pošteno sam milijon posto, bukvom iza sam napisala. Dančo Kesegi. Šta je? Ovo je lijevom. Ne, ajde prvo reći šta je, svaku riječ, ajde. Čekaj, ajde, ajde, ovo moja tako. Ne možeš, moraš kako sam ja. Ovo je desno. Dobro. Isto desno. Jeste. Ovo je leva. Jeste. Leva. Jeste. Leva. Desno. Desno. Jeste. Yes. On. Oh, brat. To ne znam, nije, to moram pogledati iza. Ne reću da je desno. Nije leva. Ne, ne, to je na granici. Ako pređem, izgubio sam. Jeste, tako što rekli. Desna. Leva.
Eksmo jedno slovo sam čuva. Da, isi jaka nema jedno slovo. Izgubio si, rekli smo dva promašaja. Al, dobra si. Dobra si. Dobra si, samo. Znači, neki trenutca nisi imao nikog pojma, mogu lupio smo 50-50 šanse. Moje je nečitljivo, tvoje bukvalno se čita. Ti možeš pisat lagano na jednom rukom. E, se pročitaš kad piš. Dančo Sićo Dario je najbolji dečak. S bebe se upgradeo na dečaka, wow. Kada radiš nešto, sklapaš neku stvar. I zezaš, naravno, ne pročitaš uputstvo. Zašto ljudi sad kažu, ja samo se slikam s ovim. Au, bre. Ovo ostajemo za balkanske misterije. Svi se ljudi pitate kada će balkanske misterije, čim saznamo odgovor na ovo pitanje. Da, zašto, i čak ne kažu s ovim, nego samo mogu se slikam, što znači to, uzi slike selfie, brate. Imamo meme kombi, koji nije dovršen, sad ćemo ga završiti. Ti mrdaš? Pogledajte ovo. Projektor na nekom sunđeru, ovo je za na laptop, bacamo ovamo skicu. Ovo je podbočeno sa monitorom. Juj, mislim sam fa slika. Ne možemo više da improvizujemo do ovoga. Ovog puta glavna zvezda je PewDiePie i Minoj. Će biti bolje od prošle. Pa nadam se. U istom stilu slikamo, iste boje koristimo. Hoćemo da onako imam nešto jedinstveno u cijelom stanu, pošto se stan malo raspada. Ne znam koje su boje bezbedne za psa. Imaju farbe za pse. Odmijem. Da, baš za pse imaju. Sam mislim da ga... Ajde, ubijemo ga u farbu. Imam genijalnu ideju. Napravim ga da li kao zabar, vrata. Alo, seljak. Ovo je umetnost. Ovo sam pogledan. Ako je tebi sad ovo pravo, ja sam konj. Kuc muči siću, za uvek je to. Ona je takva osoba i voli da muči siću. Mi ćemo imati škrbavice u tebi, stojeće na zidu. I ne znam ono što je škrbav, jer ti si kriva. A ti misliš da je on ružan? Da, ali to ga čini lijepim. Stvarno misliš da je on ružan? Gledaj ga škrbav ko nekim pacom. Nije baš lijepki jer pogleda facu kako ima lijepu. Nakon velike okice. Pa dobro, to znaš neki kuća, će biti ružan ko lopo. Izi lijepki jer, okej, demon je, nije lijep. Joj, daj želite vidjeti šta Kjer ima u svom krevetu. 50 dinara ima! Kako je on nabavio? Kjer ima više para, ne znaš šta je ovo? Kako je on nabavio 50 dinara? Kod sam on planira da nas ostaviš teka pare i bezi sama. Kako ti imaš 50 dinara, odakle si ti to uzela? Ček, sad ću ga istaram iz kreveta pa da vam pokažem šta ima sve. Aj, beži iz kreveta. Beži, beži. Ta-na, oh my god, gledaj kako je prašnjao. Svaki dan mu si sam krevet. Ima dvije loptice, gledaj šta je on radio s lopticama. Pogledaj, probušio loptice. Strašno. Znači krevet reveal, brat. Ježu, izgriza nos i usta. On možda Dario misli da sve što mi donesemo u kuću, to je njegova igračka. Znam, ono kad mi grizu projekta, te ja sam gubim. Dario? Kaži me. Da ti za sebe misliš da si ti umetnik. Sve što radim u životu je umetnost. Moja faca je umetnost. Da sam uradio od sebe, znači bio sam dete, sjećam se, uvijek me vodio da tovarimo slamu i ja onda vozim, ja tamo sam treba držim pravac i kad se menja krug, kad treba da se stane, treba da zakočim, treba sam pricne kvačno. Ja svako moram da ustanem, da uhvatim ovako za volant, dve ruke i ovako da vučem. Da pricu kvačno, zašto sam bio, imao sam 20 kila. E, viš kakav je moj život od dana današnjeg. I danas, da. I tako kvartos kvačilo, a? Da. Znači ljudi, zašto ja pitam ovo sve Darija? Zašto on toliko čovjek voli da filozofira, znači njega dovoljno pitati jedno pitanje. Liko, ono. Znači, mrš. Ne da otvorim njen kanal da će samo da pričam. Pitate ga pitanje koje onako malo samo može da bude duboko umno. Onako, postoji 1% šanse da može se tako protumačiti. Ja sam pročitao tu knjigu. Ja sam u srednjoj školi skakao jeze. Ti mrzim te. U januaru. Ja šta ću dati neki savjet sljedeći put. A to znači da ti jeca zada za to. I znači što je još fun fact o Dariju? Mi kad upoznamo nekog novog, on uvijek isto priča o svom životu. To je laž. Ja moram da slušam jednu priču 100.000 puta.
kad me svi pitaju za agenciju, kako ti u agenciji, pa moram svima isto da kažem kad mi isto. Sad je počeo isto tako da priča ljudima, sve isto, a prema što počne priča, kaže, Goce, ovo čula jedan puta, da nastavlja priča. Ej, to je napredak. Se može živjeti od YouTube-a? Ne, brate, život snikaj. Što sam danas pročitala jedan brutal komentar na našem klipu, neko je napisao, ne možeš biti srećan ako imaš ravan stomak. Da li se ikada u stanu maziš i kadluješ sa hladom, ali ja to ne vidim? Ja volim Kjera. Stani. Da li si nekada rekao ja bi te kupio i da te Goca nije kupila? Kada si umetnik... Pošto, ja i hlad pričam, to je između nas. Kada si umetnik, kada slikaš, umetnost je iskrenost. Možeš biti uvijek iskren. Možeš svoju iskrenost da preneseš na platno. Ne možeš na platno da lažeš. Posle, ja filozofiram priča gluposti. Daj, može da se živi od YouTube. Evo ovako, mislim, zavisi. Ja. Mogu ja da imitiram Darija, ovaj, kako se on ponaša u životu. Thumbnail i clickbait. To ti je najbitnije. Ubiću te, majke ću te ubiti. Ma thumbnail i clickbait. Znači, ljudi kad vidje sa strane tvoju sliku, to ti je najbitnije. Content na prvom mjestu, a love me za thumbnail i clickbait. Darija, zvani thumbnail i clickbait. Mrš. Da li znate koja je omiljena stvar u Darijom životu? Thumbnail i clickbait.